Emocije, okidači, obrasci ponašanja. Upoznaj sebe sada i ovde. Dobar dan. Sada i ovde razgovarat ćemo o tome kako da promenimo svoju situaciju ako njome nismo zadovoljni. Pre svega, šta ako nismo zadovoljni poslom koji radimo, želeli bismo da radimo nešto drugo, a kako zapravo prvo da smislimo šta je to u čemu bismo bili bolji, što bi nas više ispunjavalo, a potom kako to da iskreiramo i kako da i u tome uspemo. Pa o tome šta je to dobar mindset pobednika ili mindset preduzetnika, o tome da li je taj preduzetnički posao zaista jedna tako obećana zemlja kao što se pretpostavlja i kakve su prepreke pre svega možda preduzetnicama na putu kada reše da se osamostale, gde je u svemu tome podrška porodice, zatim šta su to dobri međuljudski odnosi, šta je to dobar poslodavac, a šta je to toksičan menadžer recimo. Kako da znamo da li smo mi nezadovoljni poslom zato što pogrešno pretpostavljamo da može da bude bolje ili stvarno može da bude bolje. I šta bi to mogli da predložimo mladim ljudima koji se tek opredeljuju za svoje buduće zanimanje? O svemu tome danas je sa nama Stella Karl Ćosić, biznis coach i ekonomista sa 20-godišnjim iskustvom u privredi, gdje je čak bila i generalna direktorka svojevremeno u Soko Štarku, bila direktorka marketinga u Delta Sportu, a bila i dugogodišnji jedan od kreativnih zaposlenih u kompaniji Sačin Sači. Sada i ovde. Ali veština jeste u tome da razumeš sebe, da razumeš situaciju i da pravovremeno i na pravi i kvalitetan način adresiraš. Da. Šta je to dobar poslodavac i dobar vešt menadžer, a šta je toksičan menadžer? Taj nivo maltretiranja koji su ljudi spremni da podnesu ide iz ličnih strahova da ti nemaš izbora. Šta je to mobbing? Mnogi ljudi trpe mobbing, ali se ne usuđuju da prijave. Ne verujem da jedan poslodavac ide sa idejom da namerno optereti, ali vrlo često organizacija nije na visokom nivou. A kako čovjek da otkrije svoje talente? To je isto vreme. Dok razmišljaš zašto ne može, upotrebiš da razmišljaš kako može. Gde ljudi gube zaposlene, neće da im povećaju i poprave uslove i onda taman kad nekoga naprave, on ode kod drugog poslodavca za malo bolje uslove. Ljudi ne poznaju svoje talente i ne kreću odatle, od talenata i interesovanja. Koji je to nivo komunikacije na poslu koje je dobro da mi zadržimo kako ne bi došlo do vređanja, do upotrebe ružnih reči? Ja mislim da su svi predodređeni da budu uspešni u nečemu. Evo, možeš da malo objasniš i taj sindrom bore-out. Jedino ti imaš odgovore na pitanja. Ja ne mogu da znam bolje od tebe šta je dobro za tebe. Sada i ovde. Dobrodošla. Hvala ti, Snežana. Međutim, već koliko ima jedno 20 godina da si u coachingu? Pa ovako, znači, nema baš, ima više od 15 godina, recimo, tako baš. Nema baš 20, ali... Ti si se i sama odlučila da iz tog sveta korporacija gde si dostigla najviši nivo generalne direktorke, da rešiš da se povučeš, da postaneš preduzetnica i da radiš nešto drugo, da pomogneš drugima. Šta si ti to uvidela u korporaciji pa te prelomilo da više nećeš? Pa to je bio jedan ovako dosta zahtevan posao, zahtevan trenutak u životu i ja sam se opredelila za nešto što je meni nedostajalo. Kada naglo napreduješ, kada imaš mnogo odgovornosti, treba ti neka vrsta podrške, jer od tebe svi očekuju odgovore. Što si više u nekoj hijerarhiji, to više ljudi od tebe očekuje odgovore, vrlo jasna uputstva. I onda tebi treba neko ko će ti pomoći da promeniš perspektivu, da razmišljaš na drugačiji način, da te tvoj dosadašnji način razmišljanja ne ograničava. Kao što važi ona rečenica, ono što te dovelo do ovde, neće te odvesti dalje. Tako je i u poslu uvek potrebno da malo promeniš perspektivu. I zato sam ja taj mindset business coach. Da, mindset u stvari znači ovaj sklop našeg razmišljenja, odnosno postavka načina na koji mi sagledavamo stvari. Dobro, znači tebi je zapravo trebala pomoć i šta je to što si, ajde da krenemo sad od toga, svi radimo u nekim firmama, u nekim kompanijama, svi smo negde zaposleni, šta je to što najviše škripi u firmama, jer i dan danas radiš sa ljudima koji su što vode
korporacije što su verovatno u njima zaposleni. Šta najviše škripi u velikim sistemima? Pa evo ja mogu da uporedim, mislim sada je situacija dosta drugačija nego što je bila u prošlom veku, da tako kažem. Ali ono što je meni uvek bilo jako važno u kompanijama, odnosno na mestima gde sam radila, to je jedan zajednički, da kažem duh zajedništva, podrška, da imaš mogućnost napredovanja, razvoja, rasta. I deluje mi kao da se danas to izgubilo. Koliko se sve ubrzalo, ljudi nemaju vremena jedni za druge, nemaju vremena ni za sebe, niko te ne pita ni kako se osjećaš, ne mogu da generalizujem. Ali u principu izgubila se taj jedan osjećaj pripadnosti, zajedništva i jednog mesta gde ti stvarno napreduješ i rasteš. E pa dobro, to znači ti, ako ti dođe neki menadžer, poslodavac na coaching, šta je to što ti kod njega menjaš u mindsetu? Šta ti njemu kažeš? Šta on treba da shvati, da uvidi prvo? Gde mi svi u stvari u svojoj mapi realnosti možda neke stvari ne sagledavamo kako treba. Ja se to šalim i kažem, svima nam treba ceo mindset. Što znači kao da si ti na vrhu kompanije, a mi svi imamo deo. Odnosno, treba da shvatimo da smo mi lider, bez obzira na kojoj smo poziciji. Jer kao prvo mi vodimo naš život. I to je jedna kompleksna stvar. I tu smo generalni direktor našeg života. Onda kada radiš u kompaniji, ti stvarno moraš da razmišljaš kao neki lider, bez obzira koja je tvoja pozicija i koji je tvoj neki trenutni doprinos. Ali da vidiš koja je šira slika i kako na najbolji način ti možeš toj kompaniji da budeš deo koji znači i obrnuto kako kompanija najviše može tebi da doprinese. Najveći broj ljudi u svim kompanijama, da li su privatne ili nisu, žali se na međuljudske odnose. Da li su međuljudski odnosi prepreka u funkcionisanju firmi i kako to da se popravi? Ja sam primetila jednu stvar, a to je da mi nemamo tako dobar odnos ni sami sa sobom. Da. Jer mi u suštini ne znamo odakle vetar duva. Ja kažem, mi smo kao sistem spojenih sudova. Meni ako nešto nije privatno okej, ako sam nervozna, ako sam umorna, ako me nervira partner, deca, ne znam šta, ja ću to na neki način možda nesvesno preneti i na radnu sredinu. Svako ima svoje probleme, svako ima svoj sistem vrednosti, svako ima svoj način razmišljanja. Ali ako mi nismo iskreni sami sa sobom i da ja razumem šta je meni tačno i kako se ja osjećam i zašto i kako to mogu da promenim ili unapredim, ja ulazim već sa nekim paketom u međuljudske odnose. I sad zamisli, ja kažem, u suštini ljudi su podešeni da u suštini pre bi trebalo da se ne razumeju uopšte, nego da uspeju da komuniciraju. Ja sad zamisli sa ćerkom, sa partnerom, koliko je lako da izbije neka varnica kao ja sam to rekao, a ti si čula, a nisam mislio. U kompanijama je to još izraženije. I ne možeš da kriviš nekog drugog, nego svako kad bi se zamislio koji je moj deo, da li sam jasno stavila do znanja, da li sam se obratila na onaj način da me ta druga osoba razume, a ne stalno pokušavam da se obraćam tako da ja mislim da je to jasno i da nemam stalno pretpostavke šta će neko drugi da misli o meni, šta taj neko mi sprema iza leđa ili radi, nego da komuniciram, da jasno adresiram, da stvarno se potrudim da razumem kako funkcioniše ta druga strana i da ta druga strana isto tako želi da razgovara sa mnom. Da. To znači da je najviše i u veštini komunikacije. Ja mislim da u osnovi svega komunikacije. Da, i onda hajde da damo možda malo, da kažem, plastičnije uputstvo kako pravilno komunicirati. Kad recimo smo oko nekog zadatka, pa ko će da uradi, ja ne mogu da stignem jer imam gomilu drugog, pa hoću to da delegiram koleginici. Koleginica se osjeća kao da njoj neko uvaljuje nešto više nego što ona može da izdrži i tako. Vidi, ako bi sad ovo moj suprug slušao, on bi rekao, kako ti možeš da pričaš kako se komunicira kada si genije da napraviš dramu, ali moramo da razdvojimo emotivno i poslovno komuniciranje. Sad ovako, kada si me ovo konkretno pitala kako ljudi da reaguju u toj situaciji kada se neko osjeća da je jako opterećen, da dobija više posla, moramo jednu stvar da razumemo. Znači, ljudi se u svim sistemima pozicioniraju. Deca se u vrtiću pozicioniraju. Znači, mi stalno tražimo neku svoju poziciju i onda ima ljudi
koji ne reaguju blagovremeno, kad ja kažem to, ne mislim, sad odbij posao, nemoj da ti neko natovari, nek svi drugi rade umesto tebe. Nego mi sami ne možemo da definišemo šta su prioriteti i da onda sa tim nekim ko samo dobacuje, da budemo iskreni, to se dešava. Jer šta se dešava? Onaj ko je najvredniji, ko najbolje radi, ko najmanje kuka, dobije najviše posla. Znaš da nećeš imati problem. Da. Ovi drugi koji stalno što kukaju, idu okolo i pričaju koliko su zauzeti, prave greške, njih ćeš možda da izbegneš. Ne kažem da to svi rade. Ali način da mi iskomuniciramo neke naše granice jeste da kažemo, ok, ovako stoji situacija. Ovo su zadaci koje si mi dala ili dao kao prioriteti. Znači, šta ti je prvo? Šta ti je najvažnije? I ako sada treba da dođe ova 7. stvar, koja će da ispadne? Jer jednostavno neću kvalitetno uspeti da uradim u toj jedinici vremena sve ove stvari. Hajde da vidimo šta je najznačajnije. I hajde ja da obučim nekoga u timu, da možemo zajedno da radimo na tome da ako neko trenutno ne može da neko zaista kvalitetno preuzme. Da, a ono što mi često zapravo osjećamo i što nam smeta da tako kvalitetno iskomuniciramo, to je iznerviramo se, proradi nam unutrašnje dete, eto, jadan ja, opet moram ja sam žrtva, sve padne na mene. Kako da se neko izvuče a to nam je neko prirodno naučeno stanje da skliznemo u to. Kako da mi u poslovnom odnosu se izborimo da se ne osjećamo tako, nego upravo onako kao što si malo pre rekla. Pa ja kažem prvo razgovaraš sam sa sobom. Znači, gledajte, ne vide da pričaš sam sa sobom, misliće pričaju u sebi. Šalim se, ali to su sekunde u pitanju. Da kažeš, ok, zašto se ja sad ovog trenutka ovako osjećam? Jer mi mnogo živimo u nekim pretpostavkama. Aha, znači sad je taj neko misle, znači sad to meni namerno pakuje. Ja sad ovde radim i vidim ova landara ovde po hodnicima i samo se hvali i tako dalje, šta god već može da bude. Ali moram da se zapitam o čemu se tačno radi, kakve su činjenice u pitanju i da tražim da momentalno razgovaram da razumemo o čemu se radi. Ne da kažem ti meni, vi meni trpete, ova ne radi, nego ja ovako imam osjećaj da je to tako, kako bi ovo moglo bude drugačije. To je lakše reći nego uraditi. Zato što smo mi kao u jednom točku. Stalno stiže sledeća i sledeća obaveza, ali veština jeste u tome da razumeš sebe, da razumeš situaciju i da pravovremeno i na pravi kvalitetan način adresiraš. Da. Sad dobro, počeli smo bukvalno, zato što ti jesi business coach, počeli smo znači od toga kad radiš za nekog drugog, kada radiš za poslodavca, što je najčešći slučaj svih nas. Kako onda treba dobro prepoznati da li tebe poslodavac eksploatiše, što bi se reklo, odnosno, kako se to kaže, iscrpljuje prevelikim očekivanjima koja nisu realna, iskorišćava, zapravo to bi bio pravi prevod, ili je to zaista potreba posla i kako da ti znaš da li je to realno ili je to nešto što zapravo nije odgovarajuće. Pa znaš da, to je sad jedno jako složeno pitanje, ovako kako si rekla. Da, jeste. Ja mislim da nijedan, ja mislim sada kada pričamo o poslovnom svetu i poslodavcima, moj kontakt je sa jako kvalitetnim poslodavcima, moram da kažem. Koji rade na sebi. Koji su vodeće kompanije kod nas i gde od samog vrha menadžmenta pa do dole svi prolaze treninge i rade na sebi. Nemam iskustva sa nekim, da kažem, poslodavcima koji zaista to rade, jel? Tako im je koncipiran posao. Ali ono što jeste, to jeste veliki pritisak, mnogo je zahteva. Ako uporedimo sa vremenom, dok smo imali na poslu faks mašinu i sve se dogovarali usmeno i odlazili od kancelarije do kancelarije da se dogovorimo i da uradimo neki posao. I danas, kada sa svom tehnologijom ti umesto da si rasterećeniji, ti si opterećeniji, onda većina tih kompanija ima i akcionare i silne nivoje obaveštavanja i onda ti imaš mnogo ne samo svog operativnog posla, nego mnogo izveštavačkog posla, zaista postane teško u nekom trenutku. Ne verujem da jedan poslodavac ide sa idejom da namerno optereti, ali vrlo često organizacija nije na visokom nivou. Pa onda imamo ono deda za babu, baba za repu, sastanci koji traju beskrajno, da li su online ili uživo i onda ljudi posle odrađuju svoj posao. I realno je manjak ljudi, jer je velika i fluktuacija na nekim radnim mestima. Jeste, ljudi zapravo
imaju danas, svi se žale koji rade za firme, da imaju i više posla, koji nose kući i čak i kad su im plate dobre i veće i kada im se povećavaju plate, oni ponovo ne mogu da stignu da žive svoj život od toga koliko imaju odgovornosti. Ali posle ćemo o tome. Sad sam htela da se još malo zadržim kod toga šta je to dobar poslodavac i dobar vešt menadžer, a šta je toksičan menadžer. Ja znam da ti radiš sa ovima koji žele da budu još bolji, što je pretpostavka da znači nisu oni toksični, ali šta je to gde menadžeri u stvari greš? Ja mogu iz mog iskustva da ti kažem šta je meni bio dobar menadžer, a šta mi je bio toksičan, da tako kažem. Za mene je dobar menadžer ili lider osoba koja je spremna otvoreno da komunicira, koja zaista podržava zaposlene da rastu i da napreduju. Ne treba da im kažeš i da ih moliš, oni znaju da zaposleni stvarno trebaju da idu up or out. Znači, ili ćeš da napreduješ, ili idi na drugo radno mesto. Ja sam imala sreće, počevši od agencije Sači i Sači, do Delta Sporta i Soko Štarka, da imam lidere koji su znali da razvijaju saradnike. Neko je umeo da ti kaže, ovo je sad tvoj zadatak, mi ćemo ti pomoći, ali na tebi je da naučiš i da to sve uradiš. I to koliko deluje strašno kao bacili te u vatru, s druge strane porašćeš sa takvom akcijom i sa takvom ulogom. I nisam imala tako toksične menadžere. Jednom sam se susrela sa tim da je bila toksična sredina gde su ljudi imali potpuno drugačije vrednosti od mojih. Ja sam čak bila direktor tu, a cela sredina je bila, dobila sam je da je vodim i nismo se uklopili. Ja ne mogu da kažem da su oni bili toksični, pokvareni, nameštali mi nešto. Mi jednostavno nismo bili iz iste priče. Da, oni su vjerojatno bili i navikli na neki starinski komunistički način funkcionisanja. Da, nemoj sad da nas cimaš, vidi sad ova traži, hoće da nam smanji plate, da radimo više, a ja dolazim iz korporativnog sveta u nešto što ti kažeš da je kao, da kažem, neka firma ušuškana, nije državna, ali se tako ponaša. Po ceo dan neko doručkuje, pije kafe, znači ja ne mogu da shvatim gde su, šta mi radimo uopšte. I to njima nije odgovaralo. Da. To je onaj mindset, nikad ne možeš toliko malo da me platiš koliko ja malo mogu da radim. Pri čemu bili su odlično plaćeni, ali nismo se sreli. To je nasleđeno iz socijalističkog samoupravljanja. Ja sam jednostavno posle 6 meseci rekla, ovo uopšte nije za mene. Znači ja ne mogu da promenim ceo sistem. Pojedinac nikada ne može da promeni sistem. Jedan. Mora da nas ima više. Ovde sam ja bila sa jedne strane, svi sa druge. I bilo je bolje da se raziđemo na kvalitetan način. Da. I da ti prelomiš da ipak postaneš biznis coach. Pa jeste, tačno to je bilo baš neposredno pre. Ali znaš šta, toksičan menadžer, ljudi, mislim toksičan, to ti je opet subjektivni lični doživljaj. To da prevedemo narodu, to je onaj koji maltretira. Ali ja mislim da obično ljudi koji maltretiraju, da njima samima nije dobro. Mislim, zašto bi ti nekog maltretirala? Da, ali kako meni pomaže što neko sam nije dobro ako on mene maltretira, razumeš? Ja pitam, jel imate brata, muža, dečka, ako vas maltretira? Pa imaju svi. Šalim se malo, ali... Svi imaju i u porodici nekoga koji ih maltretira, zbog toga kakav je. Moram da kažem da taj nivo maltretiranja koji su ljudi spremni da podnesu, ide iz ličnih strahova, da ti nemaš izbora. I to je ona tema koja, kažem, pa nikog još nisam videla na radnom mestu da ima kuglu oko noge. Znači neko mu stavio na nogicu ili kuglu i sad stvarno ne sme da ode. Ali ljudi biraju to jer je strah veći. I sad ako te neko maltretira, ti možeš to da adresiraš, da kažeš ok, meni ovo nije komfortno, nije mi prijetno, ili da se povučeš iz te sredine. Opet kažem, jedan ne može da promeni masu, ako je takva neka sredina, i postoji uvek drugi izbor. Ja nisam za to da ostaneš u tome. Ti ne možeš da menjaš osobu koja ne želi da se menja. Taj menadžer misli da je Bog. Još ako ima moć. On je sam sebi fantastičan. I on misli da je on principijelan, da on je, ne znam, super organizator. Ko za šta misli? Da zna bolje od drugih, da je uvek u pravu. I ima da budu i jako nevaspitani i, mislim... Bahati. Prosti, bahati, sve živo, ali je pitanje ko hoće to da trpi, ko neće to da trpi. Kod mene postoji jedan limit, znači mi moramo da se ponašamo korektnije jedan prema drugima, ne moramo da se obožavamo da izlazimo na kafu ili ne znam šta, ali mi smo to u poslovnom kontaktu i mora se postoji neki red
kako se ja ophodim prema drugima, kako se oni ophode prema meni. Ako se ta neka granica prođe, onda to... Da. Za mene to nema tolerancije. To je znači ono da uvek postoji izbor, čak i kad mislimo da ne postoji. Ali to je ono kada veruješ da za tebe postoji izbor. Da. Ja sam odavno donela odluku da kada neke stvari ne bi išle kako treba i kad bi se desila takva situacija, ja sam spremna da radim bilo koji drugi posao. Ali nisam spremna da budem otirač. Da. Sad, šta bi bila neka, da kažem, poslovna komunikacija koja je okej i preporučena? Primetit ćete u današnjim kolektivima, dosta su, menjale su se generacije, dolazili su, odlazili su ljudi i neki put se čuje jedan vrlo privatni način obraćanja i ophođenja koji kasnije vodi u svađe. Pa šta bi ti kao biznis coach preporučila, koji je to nivo komunikacije na poslu koje je dobro da mi zadržimo kako ne bi došlo do vređanja, do upotrebe ružnih reči, do, ne znam, svega onoga što u stvari kvari međuljudske odnose? Ja sam nekako uvek održavala prijateljske odnose sa svojim timom. Ne mogu da kažem sa svojim zaposlenim, ja sam bila zaposlena u tim kompanijama bez obzira na kojoj poziciji. Ali mi je bilo bitno da imamo taj neki prijateljski odnos, jer smo provodili toliko vremena zajedno. Nekada si na poslu više nego sa svojim ukućanima kvalitetnog vremena, najkvalitetniji deo dana. Ali to je i do kućnog vaspitanja i do postavljanja nekih pravila komunikacije. Znači, neke stvari se ne tolerišu. Kako da pređe sad ja kao da sam pala s Marsa, pa kao nisam to videla. Ali staviš do znanja nekome da je prešao granicu. Da. Mislim, ja moram da priznam da ja tu nemam mnogo dileme, niti imam bilo kakav strah od autoriteta ili druge strane da kažem ono što mislim. Da, ali u suštini mnogi ljudi se ne umeju da postave granicu, pa ih onda se neko... Znaš, i šta se još dešava često u komunikaciji, što po mom mišljenju kvari međuljudske odnose? Ljudi se brecaju jedni na druge. Ružnim tonom i nepristojno odvraćaju, kako kažem, odbruse jedni drugima. Ja bih htjela da ukažem da to nije dobro za poslovnu komunikaciju. Jeste. Znaš kako je tu najbolje? Tog trenutka reagovati nije baš neka idealna prilika, ali možda malo kasnije da pozoveš tu osobu u stranu i da kažeš, ok, ovaj način mi stvarno nije prijao. Mislim, šta je pozadina, kako se osjećaš, je li sve u redu? Koji je razlog takvog, da kažem, komentara ili ponašanja? To meni prosto ne odgovara, ne mislim da je to način na koji treba da komuniciramo. Ali neko mora to da inicira. Ako je neko konstantno tako nepristojan, bahat i pravi problem, onda bi trebalo da se uključi i neka još viša instanca. Recimo, da li je to HR ili neko ko je nadležan za zaposleni ili glavni menadžer, mora biti obavešten šta se dešava. Da. Jer se to ne dešava samo s jednom osobom. Taj neko ima takav uzorak ponašanja da verovatno na još nekom mestu tako radi. I drugo, imaš one ljudi koji su na gore fantastični pred menadžerom, a na dole, ako imaju neku moć, se ponašaju sasvim drugačije. Ali to bi trebalo da se kaže. Da, sad ovo je jedna velika tema vezana za posao i za rad kod drugih, a posle ćemo preći na to kako da izaberemo, kako da izaberemo nešto u čemu bismo bili bolji, kako da znamo šta je to i da skupimo hrabrost i da promenimo i da napravimo strategiju, a upravo si ti kao coach, neko ko ljudima sigurno pomaže u tome. Šta je to mobbing u stvari i kako da znamo da li nas neko mobbinguje? Mnogi ljudi trpe mobbing, ali se ne usuđuju da prijave jer se boje posledica ili osvete ili nečeg sličnog. Pa da, opet se tu upliče strah. Znači, mobbing sada već postoji apsolutno i u zakonu definisano šta je mobbing i da postoji. Ranije je bilo kao šta je to, sad kao kakav mobbing, naravno da postoji. Ali sve polazi od tog nekog ličnog osjećanja i stanja kako taj neko se osjeća ko je, da kažem, izložen mobbingu. Ja sam imala prilike da razgovaram sa poznanicama ili tako, nekada i sa klijentima, da recimo uzimaju tablete za smirenje da idu na posao. Da im opada kosa, da im lupe srce, da se dešava nešto. Na moje pitanje, ok, šta se tačno dešava i koji je razlog da ostajete tu? Nemam gde da idem, moram da imam kredit, ne znam, plata. Jedan strah se osjećao. Kao i u bilo kojoj drugoj vrsti
zlostavljanja, da tako kažem, taj zlostavljač, nisam ni sigurna koliko je svestan kakvu štetu nanosi, a opet možeš da ga zaustaviš ako skreneš pažnju, ako uključiš više ljudi u to, da više ljudi posmatra. Činjenica da ima mesta gde niko ne obraća pažnju, ali moraš sam da obratiš pažnju koliko ti to štete nanosi. Misliš da se treba obratiti poslodavcu i kojim rečima? Pre nego što bi ga tužio, recimo. Ja mislim da treba da se obrati poslodavcu, zato što to nije u interesu poslodavca da ima takve ljude u kolektivu. Stvarno nije u interesu. Misliš znači, ljude koji pate? Ljude koje neko zlostavlja i koji pate. Sad ako je glavni poslodavac zlostavljač, ne znam ko bi mi mogli da se žali. Ali ako je neko u middle managementu, recimo, neadekvatno se ponaša prema zaposlenima, ja ti tvrdim da bi svaki poslodavac, HR ili direktor želeo da zna to. Da. Jer mu to ne odgovara. A u nekim firmama je to postavljeno tako da to je takođe vrsta mobinga, da ti ne možeš da preskačeš srednji menadžment pa da ideš kod glavnog menadžera da se žališ. Što takođe u definiciji mobinga. Kako ne možeš? Da ti nemaš prodor. Pa to ti se piše kao veliki prekršaj. Super. Nek se piše. Vidi se da odavno nisi radila Pa ja bi došla do tog nekog glavnog, pa makar mi izbacili na glavačke. Ali stvarno mislim da to nije u redu. Znači, ljudi moraju da se zauzmu za sebe. Da. Nije to jedno mesto. Da. Ja uvijek kažem, znači da, ja sam možda nekad mislila kada sam napuštala Sači da posle Sačije nema sveta. I nije tačno. Apsolutno nemamo jednu šansu, imamo ne zna se koliko opcija. Ali ljudi se zakucaju za to jedno i onda kako se kuva žaba, znaš? Znam, to je super ona priča. Staviš je u hladnu vodu i lagano zagrevaš. Da. Eto, ljudi rade sebi. Da. Dobro, znači uvek postoji izbor, ali mi pravimo koje sve izgovore. Malo pre si rekla, moram da plaćam kredit, nemam gde da odem. Ne mogu više da budem pripravnik, ja sam već dugo na ovom radnom mestu, ja ne znam ništa drugo, tamo su loše plate, imam obaveze, imam malu decu, nemam podršku u porodici, ja živim u malom mestu, nema posla i sve su to istine, da kažemo, nije to niko izmislio. Sve to jeste istina, ali ovde stalno se razmišlja zašto ne može. A ono što je potrebno da to isto vreme, dok razmišljaš zašto ne može, upotrebiš da razmišljaš kako može. I sad, ja znam da će to nekome da zvuči kao bajka. Kao, jeste, kako može, ja već provrtela sve opcije, nema ovde mesta. Promenila već 4 radna mesta, možda u prošlosti. Ali ti ovde imaš i tu situaciju da trenutno, kod nas ili bilo gde u svetu, imaš ljude koji se fantastično snalaze na svojim radnim mestima i ljude kojima se stalno dešavaju iste situacije. To znači da taj neko mora ipak da razmisli šta to ja pogrešno radim da bi se to meni desilo, jel? Treba da razmisli. Negde se dešava da ljudi apsolutno nisu sigurni u svoje sposobnosti i kvalitete, ali je to podsvesno. Znači imaju ograničavajuće uverenja i onda biraju radna mesta gde će ostati u zoni komfora. I opet neće moći da napreduju. I opet će obavljati jedne te iste operacije i bit će jako nezadovoljni. I pošto ti nisi mnogo značajan, lako si zameljiv, niko ni ne obraća pažnju na tebe. Ali kada ti imaš izraženu potrebu da učiš, rasteš i napreduješ, ali ne mislim deklarativno, nego stvarno želiš i svoje vreme si spreman da posvetiš tome, napredak će se desiti. Da. Kod mindseta smo, odnosno kod sklopa našeg mozga i našeg sistema razmišljanja i hoću te pitam da li su svi predodređeni da budu uspešni i mogu li svi da budu, kako da kažem, menadžeri ili vlasnici svojih firmi, jer dobar broj ljudi će pomisliti samo da sam ja sad tu šef, rukovodilac ili kad bi ja imao svoju firmu, samo mi fali 10.000 evra početnog kapitala i sve bi bilo bolje. Ja mislim da su svi predodređeni da budu uspešni u nečemu. Zato što svako od nas ima svoj jedinstveni set talenata, prirodnih urođenih sposobnosti i talenata. A pri tome ne mislim samo za pevanje, slikarstvo, sport. Neko je fantastičan sa brojevima.
neko fenomenalno priča kao ti. Znači ti možeš da staneš pred kamere i nije ti problem. Neko bi pao u nesvest da to mora da radi. Znači svako ima određene talente, ali ljudi ne poznaju svoje talente i ne kreću odatle, od talenata i interesovanja. Nego? Pa neko se zaposli zato što to tako treba, evo to je baš bilo u oglasu, da je bilo koji posao, pa sad koji se otvorio i onda kreneš nekim šinama. To si sad ti uđeš u pogrešan voz. Da, ili planiraš ono kao daj da vidimo čega se bolje živi, nije važno što me to uopšte ne zanima. Šta se isplati ovog trenutka. A kako čovjek da otkrije svoje talente? Pa mora malo da razmišlja, zato što ono za što smo mi nadareni, to je nama toliko normalno da mi to ne primećujemo. Znači, tvoji lični kvaliteti, to su snage u stvari, strengths, nisu sad, kad kažeš talenti, kod nas uvek misli na nešto opipljivo. Da, na umetnost. Ali recimo, snage. Ja sam aktivator. Aha. To je moj talent. Šta da to pokrenem znači? Druge ljude. Aha. Ja sam uradila te sve testove, naravno. I sad sam ja aktivator. Znači, neko ko pokreće druge. Ja sad da kažem, ljudi, treba da radimo, idemo. Svi kažu, hoćemo, šta ćemo da radimo, ne znamo, ali hoćemo. Imam tu pokretačku moć. Sledeće je maximizer. Kod mene je rečenica koju ja izgovaram ili spektakl ili debakl. Što znači, mora da bude najbolje, ili ako propadnemo, propali smo. I tako neki talenti, znači to je talent. Ali ti imaš liderske talente. A šta ćemo za svakodnevne ljude koji nemaju talent vođe ili pobednika? Kako da otkriju oni u stvari? Šta treba da se pitaju? Baš ti hvala, ne mislim ja da imam sad... Izvini, ali šta treba neko, najveći broj ljudi nisu vrhunski, nego su tako i svakodnevni ljudi. I to sam isto htjela da ti kažem, hvala ti, malo pre mi pobegla misao. Nisu menadžeri, lideri, to nije uspeo sam u životu, mislim, iako vole da pevaju tu pesmu, uspeo sam u životu, zavide mi svi na tim žurkama, ali realno to nije najveći domet u životu, da si neki menadžer, neki lider, neki vlasnik firme. Nego da živiš u skladu sa sobom. Ja mislim to najveći domet u životu. Ja razumem, ali... A to je da tačno znaš koje su tvoje vrednosti i da živiš u skladu sa svojim vrednostima, a ne sa nečijim, da ti neko diktira šta je za tebe najbolje, da živiš svoje sposobnosti i da onda osjećaš tu neku iskonsku radost. Jer svako ima svoju ličnu meru uspeha. A šta se danas dešava? Mladi ljudi gledaju tamo nečiju meru uspeha na Instagramu, koja nije ni tačna, ali nema veze. Sad ti zavidiš nekom, kao to je nešto fenomenalno, to je kao maksimum u životu, to je taj neko ostvario nešto, da bi jednog dana shvatio da to što nije ono što ti želiš. I kad to i postigneš, nisi srećan. Pa da, ideš pogrešnim merdevinama, na pogrešnu si se zgradu popeo. Da, ono što kažeš, kad sedneš u pogrešan voz, svaka je stanica pogrešna. Tačno. Mislim, to su kao neki onako fine citati, ali su stvarno istiniti. Da. Zato što bi ja lično jako volela da radi neku u školama na tome da se otkriju prednosti svakog pojedinca i da ti razumeš da to što, da nije sad ovo je super, a ovo tvoje je bez veze. Nije tačno. Za nekoga je super ono što je nekom drugom bez veze. Apsolutno. Ja recimo na tom testu, to je Galupova test, Shift on Strengths test. Znači, jedna dobra stvar, ima 34 snage koje svako može da ima, kod svakoga su poređene drugačije. Moja je poslednja takmičarski duh. Ti nemaš takmičarski. 0 poena. I zato je za mene u korporaciji što to nije smetalo što se oni takmiče, pošto ja ne učestvujem u toj igri uopšte. Da, a i kao menadžer si mogla budeš uspešna jer se ti ne takmičeš sa zaposlenima. Bukvalno, ja se ne takmičem ni sa kim. Da, u fazonu kao ja sam srećna da su moji zaposleni najbolji moguće, su bolji od mene. Da. Jer to je poenta. Ne, ako sam ja stalno najbolja, onda ja najviše i radim. Ali dobro, da si narcis ili egoista, to bi ti hranilo dušu, ali u tom slučaju bi bila toksični menadžer. Ali šta je još od tih snaga moguće da imamo? Ajde, daj nam primere. Ako kažeš koliko ih ima, 42, šta si? Ima 34. Kod svakoga su drugačije poređane. Prvih 10 te definiše, prvih 5 si ti. Koje su, na primjer? Pa šta znam, znači meni je achiever, neko ko dostiže. Postignuće, dobro. Da. Self-esteem, što je vrlo retko, što to nije samo pouzdanje, to je vera u sebe. I zato ti ja kažem, meni, jel nećeš hoćeš da me tlačiš, pa ja ću imati najbolju tezgu na pijaci. I ja sam to rešila. Znači, ne možeš mi ništa. Pravit ću kolače. Vera u sebe, zatim što još može da bude? Pa ne znam, ima Wu, onda ima ljudi koji... Sad ne znam kako bi, znači neki
onako malo pomerene stvari te interesuju, znači, šta znam... Drugačije, sve što je drugačije. Onda imaš ljude koji su vizionari, imaš ljude koji su jako organizovani, imaš... Koji vole proceduru. Sad u NLP-u su to metaprogrami, o čemu mi... Oni vole proceduru, a neko ne podnosi proceduru, nikako se ne snalazi. Nikako, onda strategic thinking, znači strateški su orijentisani, vide detalj, kreiraju viziju, povezuju ljude, servilni su u smislu pomažu drugima. Oni su dobri za poslove usluge ili za asistente. Ovo je, taj test ti definiše koje su to tvoje snage koje treba šta god da radiš da primeniš. Jer i to ćeš raditi najlakše kada ideš iz svojih snaga. Jer postoje i ono što bi se u NLP-u zvalo metaprogrami koji su, na primjer, jako pogodni za kontrolu kvaliteta. I ti kad nađeš čoveka s takvom metaprogramskom kombinacijom koji zapaža detalje, traži grešku, fokusiran je na te nedostatke, to je idealno za takvu poziciju. Jer onda on uživa na tom poslu. Ali ti, ako tu poziciju daš nekome ko prvo nema nikakav talenat za uočavanje detalja, zatim više je kao za opštu sliku, više je kao za opciju, za viziju, a ti mu daješ tako nešto, on će sam sebe da zlostavlja tim poslom i tako dalje. Tako da je jako, postoje, mislim, ti što kažeš, ono što je nečija mana, to je nečija prednost. Tako je, upravo to. I ljudi tu treba da otkriju. Evo recimo primjer iz prakse. Dosta imam sada klijentkinja i momaka, ali pre svega devojaka koji rade za određene kompanije neke analitičke poslove ili programerske. I to su mahom fantastični studenti koji su u rekordnom roku završili fakultete, mastere i te kompanije su im ponudile odmah posao. I taj posao je bolje plaćen nego da su krenuli kao pripravnici negde. Ali nisu oni razmišljali tog trenutka koje su njihova najveća interesovanja i talenti i njihove snage i šta bi oni u životu želeli, nego se pokazala fantastična prilika koju su oni zgrabili i to je super. Ali su se neki zadržali predugo i onda kada uradimo taj test vidimo kao, ok, super je jer ti takve kvalitete imaš da možeš sve da radiš, ali nezadovoljstvo ide iz toga što ne koristiš ono u čemu si najbolji. Dakle, postoji test koji može da nam odredi u čemu smo najbolji i zato takvi koučevi za mindset i za biznis kao što si ti izuzetno treba da se konsultuju ili neko drugi, jer znaš, ljudi su vrlo skloni da sa podcenjivanjem gledaju kao na koučeve. Da, slažem se da ima svakakvih i samonazvanih i nedovoljno obrazovanih i nerealizovanih, ali vi ako imate ženu koja je završila određene visoke škole, fakultet ekonomski ili već koji drugi psihologiju, zavisi zašto je coach. Ako imate nekoga ko je 20 godina radio za druge kompanije, pa onda se odlučio da vas savjetuje, pa izaberite kod koga ćete. Sigurno nećete otići kod neke ko ima 23 godine i nema nikakvo ni životno ni profesionalno iskustvo. Mislim. Znaš kako, recimo za coaching profesiju, ako neko završi određenu školu, čak nije potrebno da imaš nikakvo iskustvo. Ali za ljude koji su klijenti, mnogo im znači. Ja kao coach ne dajem savete, nikada, zato što ti pomažem da jedino ti imaš odgovore na pitanja. Ja ne mogu da znam bolje od tebe što je dobro za tebe, recimo, ali ja ujedno radim i kao mentor. Znači, što znači da ako dođemo do nečega gde ti treba prečica i neko poslovno iskustvo koje ja imam, vrlo rado ću ga ponuditi ne kao rešenje, nego kao inspiraciju i primjer. Ali kao coach ti umeš da postaviš odgovarajuća pitanja da bi iz nas izvukla ono u čemu smo mi najbolji. Pa jeste. Znaš, u tome je stvar. Jer to je upravo ono kako promeniti mindset. Pa tako što ćeš naučiti da drugačije sagledaš sebe, svoju situaciju, svog partnera, svoje dete, svoj posao, svog poslodavca, svoj zadatak. A mi smo vrlo često zarobljeni u jednoličnom načinu razmišljanja i takođe zarobljeni smo u tome da uvek pokušavamo na isti način. To je veliki problem. Uvek se vratimo u svoj uobičajeni obrazac. Mislim, koliko god da radiš na sebi, desi ti se. Sad zamisli kad ne radiš ništa. Da, ali zapravo stvar je u tome da ako svaki dan ideš i nailaziš na rupu i 100 puta upadneš u tu rupu, koliko puta je potrebno da se setiš, pa idem drugim putem, kojim nema rupa.
Znaš, ali mi vozimo se na autopilotu, jel? Pa vozimo u svom životu. Ima u zoni komfora. Stvar. Pa jeste, ali šta je tu sad interesantno? Kada bi mi bili u laboratorijskim okolnostima i imali vremena da razmislimo i ništa nas ne bi trznulo ni levo ni desno, mi bi nekako tu rupu vremenom počeli da zaobilazimo. Ali je stres ozbiljan okidač i brzina života i jako lako kad te nešto okine, a nisi dovoljno ojačao tu, da kažem, putanje u mozgu, ti se vraćaš na fabričko podešavanje, na ono što ti je običajno. Da. I jedini način je tu da osvestiš zašto razmišljaš tako kako razmišljaš. I onda kada postaneš svestan zašto, zašto obično tako razmišljamo kako razmišljamo? Pa postaviš tebi pitanje, ok, ovo je moja običajna reakcija, zašto tako reagujem? Odakle to dolazi? Da. Plašim se kazne, bojim se da će me ismevati. Dakle, to te pitam, daj neki primjer. Zašto? A onda, pa mislim, različiti su razlozi, svako ima svoje, ali se vrlo često utvrdi da ti razlozi čak nisu ni tvoji. Nego nasleđeni. Usvojila si to neko uverenje. Recimo, hoćeš da promeniš posao, a svi ti okolo bruje ili si od malena odrastao uz to da kao, najbolje da imaš siguran posao, sigurna plata, socijalno, imaš godišnji odmor, imaš penziju. Šta talasaš? Ko vidiš da imaš siguran posao, sad ti hoćeš nešto više. Ko zna šta može sutra da se desi? Ili a ti okapavaš na tom poslu, nesrećan si, kosa ti opada, piješ lekove za smirenje, ideš kod kardiologa, on ti daje one beta blokatore, a u stvari ništa nije, mislim, sve je psihosomatski, jer ti više ne možeš da izdržiš zato što ili ti je dosadno. Znaš, ima onaj sindrom ne samo burnout, pregorevanje na poslu, ima i bore-out. Dakle, to je onaj suprotni gde takođe imaš fiziološke reakcije na neki posao gde se ubijaš od dosade, ne samo zato što nemaš šta da radiš. Možda ti, možeš da malo objasniš i taj sindrom bore-out. To je sindrom koji ja ne razumem, iskreno. Pa dobro, šali se, zato što, ali znaš teoretski. Da, znaš kako, evo recimo šta je tu meni nejasno. Znači, ti svesno svoje vreme, jedinu, da kažem, vrednost koju ne možeš da akumuliraš, ti menjaš za novac koji nije neki. I sad ti vreme koje ne može da se uskladiš, ti menjaš za neki novac i za kao bojagi neku sigurnost. A to vreme je tvoj život. Previsoka cena. Jer ti sve, znači, ako ne napreduješ, ti propadaš. To nije sad ideja u biznisu, to je prirodni zakon. Znači da moraš da napreduješ, inače propade se ostvar. Ali tu se ne misli samo da napreduješ u hijerarhiji, sad postaješ na bolje radno mesto. Ne, nego da učiš nove stvari, da saznaješ, da razviješ mozak, da si aktivan. Pa mi smo stvoreni da budemo aktivni, da razmišljamo, da kreiramo. Da usvajamo nove veštine, da, i sad ti zamisli, sediš negde i ne radiš ništa, okružen si sa ljudima koji ti se ne sviđaju, osjećaš se kao da si u dnevnom zatvoru i kako ti ali imaš sigurnost svaki dan u džep. Ali tačno me zanima koja je to sigurnost, jer si ti definitivno sebi obezbedio nesigurnost. Ako to propadne, ti nemaš ništa. Da. A u stvari to je ono, svaki dan misliš iste misli i svaki dan pričaš iste priče, što isto, mislim, za mene, na primjer, ono, vrlo zanimljiv ugao gledanja baš iz coaching professional edukacije koju sam završila iz master edukacije iz NLP-a, a to je da zapravo je naučno dokazano da mi uglavnom imamo taj mindset mozga da svaki dan zapravo mislimo jedno te isto, znači što smo mislili juče, najveći broj misli su nam iste od juče, a to nam ne služi i to je bez veze. I ako mislimo iste misli, provociramo iste osjećanja. A ono što čovek može, to je da izabere da misli drugačije misli. Tako je. Neki put je to lakše ako ne sediš stalno okružen ljudima koji takođe misle iste misli, koji su takođe nezadovoljni i koji se stalno žale i kukaju. Jel? Sad, to ja iz ovog ugla life coachinga možda mogu više da sagledam nego ti iz ugla business coachinga, ali kako onda da se odvažimo da to promenimo? Pa, znaš kako, ako stalno misliš isto i osjećaš se isto, to utiče na to ponašanje da bude isto i da dobiješ iste rezultate. Promena uvek nastaje u načinu razmišljanja, u proširenju perspektive. I ima jedna fantastična vežba u coachingu koja se zove korišćenje geografije. Ne koristimo baš geografiju, nego kretanje. Staviš problem u centar.
I onda pokušavaš da ga sagledaš iz različitih glava, da tako kažem. Odnosno, kako bi... Zvano perceptualne pozicije. Tako je, može i tako. Stručno. Jeste. I da onda razmišljaš kako ovo može da se reši. Kako bi je, ova osoba to rešila, kako bi ova osoba to rešila, kako o tome razmišlja neko ko uopšte nije involviran. Ali sama činjenica da si problem odvojila od sebe, nije ti ovde i da si ga adresirala tako što o njemu pričaš kao da je tamo van, nisi, kako kažem, disocirana si od toga. Da. Nisi zalepljena, nije tvoj, nego je tu, daje ti mogućnost da razmišljaš na drugačiji način. I još ako otvoriš se i da dobiješ sugestije drugih ljudi i bukvalno fizički kružiš oko problema, možeš da dobiješ drugačije uvide. Sad to ljudima možda zvuči kao jeste, ali moja ista glava kako god da se krećem. Ali kad ti dam zadatak šta bi na ovo rekla tvoja ćerka, ti bi znala da ne bi rekla isto što i ti. Da, ili šta bi to na ovo rekla tvoja koleginica koja je fenomenalna u svom poslu. Tako je. Ili neko ko se mnogo manje emocija nosi s nekim stvarima, nego ko to gleda hladne glave. Tako je. A ti si se sav zajapurio, lupati srce od... I druga stvar jeste da razmišljaš kako stalno da se vraćaš umesto, kad god pomisliš zašto ne može, da razmisliš kako može. A šta ako ovo ipak može, kako bi to moglo? Tako je. Da, jedno od ključnih pitanja od $1.000.000 po mom mišljenju iz coachinga, to je kako da uprkos svemu učinim da ovo može. Kako da uprkos svim preprekama nađem način, jer najlakše reći pa to je nemoguće, pa evo već sam probao, 5 puta sam probao. Kako uprkos svemu možemo da napravimo da to može? Znaš, ili kako uprkos svemu da ja to postignem? Tu se ne misli na makijavelističke principe gaženja preko mrtvih i ugrožavanje tuđe slobode i preotimanje i, kako da kažem, ucene i slično. Ne misli se na te stvari. Ne. Misli se na to da nađeš drugi put i drugi način razmišljanja. Drugo rešenje. Drugo rešenje, bukvalno. Tako je. Dobro, hajde da sada kažemo ko su ljudi koji treba da rade, kakav je to, da kažem, sklop ličnosti za koga je bolje da rade za druge u organizovanom sistemu, a ko je to ko ipak može sebi da dozvoli da ode u privatnike, što se kaže, odnosno u preduzetnike i u preduzetnice, jer ti sigurno imaš puno ljudi koji dođu u srednje godine, koji su čak i postigli vrhunske rezultate u firmama gde su radili, koji jednostavno više ne mogu. Imaju potrebu da promene ili da crknu. Ima toga, da. Pa u nekim godinama se svode računi, jel? Uvek imamo u nekim određenim generacijama ideju, to je neki next level. Ali ja ne mogu da kažem, ko bi morao da radi u firmi, ko bi mogao i nešto drugo, ali se stvarno je potreban taj jedan malo preduzetničko-avanturistički duh. Znači da možeš da se osloniš na svoje snage, ali pre toga što misliš da možeš, treba da znaš šta bi tačno i da li, ja kažem, tu neke stvari treba da se poklope. Šta je to što ti radiš najbolje? Šta je to što svetu treba? I da li su ljudi spremni to da plate. A onda isto treba da bude sveštan da to, ja jako volim kad vidim na Instagramu, kaže neko, pokreneš svoj privatni biznis, onda raspoložiš svojim vremenom, putuješ po celom svetu, radiš, milioni, avioni, kamioni. Da. Možda jedan, ne znam, promil njih koji se za to opredeli, ali iza svega je potreban rad, i strpljenje i istrajnost da neke stvari funkcionišu. I rizik. Pa jeste neka vrsta kalkulisanog rizika, da tako kažem. Ne sad neka sumanuta ideja, došla sam na ideju, sad daj sve pare koje imam u to, a nismo istražili ni tržište, niti postavili biznis plan, ne znamo šta ćemo i kako ćemo, to je malo sumanuto. Da, a šta su to onda najčešće zablude vezane za preduzetništvo? Da, rekla si kako imaš puno vremena. Pa to se jako često koristi kao neka vrsta za promociju nekih programa. Kažu da, sad kad postaneš preduzetnik, ti ćeš vladati svojim vremenom. Možda posle 5 godina kada etabliraš posao. Pa samo ti kažem nešto, u suštini to je tvoje i ti o tome stalno misliš. Da. Bez obzira da li operativno radiš sve stvari ili su tu drugi ljudi. Znači ja
sve ove ljude kroz biznis koje sam upoznala, oni su u stvari preduzetnici koji su napravili velike biznise. Ja radim sa mikro i malim firmama. To znači ako imaš preduzetnički duh, treba da imaš i hrabrosti da se odvažiš. Jer ima mnogo ljudi koji imaju taj duh, ali imaju tuđe uverenja, spustiti ovo ti je sigurnije. Nema veze što ćeš se zaglaviti i nećeš napredovati. Tako je, ali imamo još tu i dve vrste. Znači, jedno je preduzetništvo gde ti praviš jako velike stvari, ideš inoviraš nešto, radiš nešto novo, probiješ tržište i imaš samo zaposlenost, da tako kažem. Danas svi se nazivaju preduzetnicima, ali mnogo velika većina je samo zaposlena. Da. To znači, recimo, ja sam samo zaposlena. Plaćaš sebi doprinose. Ja sam neko ko radi sam, imam saradnike spoljne, ali ja nemam ni proizvodnju, ni ne znam, ni izvoz. Ne, ništa od toga nemam. Nemaš ni mašine. Ništa, ja sam kreirala svoje radno mesto. Tako je, nisi morala da uzmeš ogromne kredite kod banaka, pa da rizikuješ što ovi inovatori koji moraju da uvezu sirovinu i tako dalje. Ima ljudi koji su za to sposobni, ali da se ne lažemo, nije svako za to sposoban, ali je ovo dobra opcija za ljude koji, na primjer, ne mogu da nađu radno mesto, da osmisle posao gde će da se samo zaposle. Tako je, zato što to je u suštini jedan trend u svetu. Amerika jeste bazirana na preduzetnicima i na preduzetništvu i kod nas je to sada sve češće, gde ti, ako ti to radno mesto prosto ne odgovara, a možeš da pružaš određenu uslugu ili servis ili ne znam, nešto da možda i proizvodiš neki deo, da imaš neku manju, ti možda budeš samo zaposlen. To kad kažem samo zaposlen, ne ograničavate da nemaš baš ni jednog saradnika. Da. Ali ne pričamo o ljudima koji pokreću fabrike, hotele ili ne znam, neke druge proizvodno-uslužne biznise. Sada u razgovoru sa Stelom Karl Ćosić, koja je business mindset coach i ekonomista sa 20 godina iskustva u privredi pre toga. Došli smo na teren muških i ženskih biznismena ili preduzetnika i mindseta muškarca i žene koji je u stvari kadar da nešto radi. Možda je manji procenat žena koje su za tako neka velika dela, a kako razmišljaju opet žene, koliko tu ima predrasuda u samim našim glavama, pa i u našem okruženju? Ja nekako sam uvek volala da verujem da to sve isto. Muškarci i žene, da to kod nas nema razlika, nije baš tačno. Ali mislim da muškarci su malo pragmatičniji. Oni ako ulaze u preduzetništvo, pogotovo te neki, da kažem, većih razmera, oni vide priliku na tržištu i kreiraju u tom pravcu. Ne mogu da kažem bez emocija, ali nisu toliko upleteni u sve ostale stvari. Evo, nije klub privrednica, nego klub privrednika. Pa sad, malo je drugačiji muški mindset. A žene imaju više zadataka onako suptilnih na sebi. Ako imaju porodicu, ako su majke, sestre, ne znam, tetke i tako dalje, i svoj posao i odnos prema zaposlenima. I vrlo često se žene opredeljuju da kreiraju biznis, ne kažem sve, ali vrlo često iz svojih nekih talenata i sposobnosti ili svoje neke velike želje. I treća kategorija koju ja vidim... A ne toliko iz tržišnih uslova kao muškarci. Ne toliko kao ovde su pare, ovo ću sad ovako. I treća kategorija? Treća kategorija sa kojom se ja susrećem jeste ćerke koje su nasledile porodični biznis, ako je otac se razboleo ili preminuo i nekako uvek ćerke preuzmu taj teret na sebe. Da, pa su ušle praktično u muški posao. Apsolutno. I one uopšte nisu to birale, ako ćemo iskreno. Možda to nije bila njihova želja, ali one ne žele da to propadne. I preuzimaju jako veliki zadatak i odgovornost na sebe. I kako se one osjećaju, sa čim se one susreću? Uopšte im nije lako, zato što vrlo često to nije bilo vođeno kao profesionalni menadžment. Dosta toga je bilo u glavi, dosta toga je bilo dogovorno, jer je njihova porodica, ajde da kažem otac ili najbliža porodica, radila to porodično, u nekom porodičnom dogovoru. Uvek se prvo uključuju rođaci od poverenja i tako. I mnogo je bilo na dogovor, na poverenje, na osjećaj. Vrlo retko su tu zapošljavani profesionalni menadžeri, vrlo retko je tu radio profesionalno neku analizu financije da kaže... A šta bi bio u stvari tvoja preporuka njima? Pa moraju da se vrate u neke... Da ne bi za svaki biznis,
a pogotovo za takve, ti moraš da poštuješ pravila biznisa. Jer sve ovo može da bude igra koja može da opstaje. Baš sam slušala u Masterchefu da posle 5 godina većina restorana propada. To je privatni biznis. Jer to je statistika za većinu privatnih biznisa. Ako se ne vode kako treba, oni mogu da drže do negde i onda fljus. Da, a zapravo trebalo bi da uzmu profesionalnog menadžera, jel? I da delegiraju. Trebalo bi da i oni sami spoznaju neke stvari. Znači, ti možeš da uzmeš profesionalnog menadžera, ali to te ne štiti od toga da moraš da znaš neke stvari. Da razumeš finansije, tokove novca. Da razumeš potrebu ko su tvoji klijenti, ko su tvoji kupci, koje su njihove potrebe, šta su potrebe tržišta. Da razumeš kako trebaš da se oglasiš, da ne kažem marketing, ne oglašavanje, nego pre svega marketing, koji je tvoj proizvod, brand, kako ćeš da trajno zadržiš te klijente uz sebe, jer bolje je uvek ponovljena kupovina nego stalno kreiranje nekih novih koji ti se nikada više neće vratiti. I to je nešto što je sada recimo veliki izazov za mnoge privatne biznise. Da. To delegiranje obaveza drugima ume da bude veliki problem, jer i muškarci i žene vrlo često pate od toga ili zaista istinskog uverenja i utiska mogu ja to sam, bolje ću ja to sam, i onda se zatrpaju i onda nemaju produktivnost, a nemaju ni zadovoljstvo svojim uspehom, a neki jednostavno nemaju poverenje u druge, nego malo imaju te neke paranoidne crte ili će ih neko potkradati ili nešto, i onda opet se zatrpavaju, mogu ja sam, a zapravo nije tako. U svakom poslu, pa i u porodici, je recept za uspeh je da ipak delegiraš stvari drugima, ne možeš sve sam. Tako je, ne treba. Ne treba, bilo bi idealno da svako može da delegira, ali nekada su i finansije problem, pogotovo kada si te male mikrofirme, jel? Gde si ti glavni samozaposleni pa dodaješ još ljude. I još jedan problem sam uvidela, to je kada ti stvarno to dobro znaš da radiš. Da. Onda, znaš, ako ja sad najbolje znam da operem prozore, onda kogod dođe da mi pere prozore, ja kao, da li je ovo, kako treba. A kamo li ako se razumeš u finansije ili u investiranje? Jeste, ali ovde sada je važno da ti stvarno umeš da delegiraš, da kažeš, ok, ja sam u ovim poslovima nezamenljiva, radim ih najbolje i ovo donosi najveći rezultat mom biznisu ako se ja ovim bavim, a ove druge poslove koji meni prvo ne idu tako brzo, nisam u njima najbolja i nemam tu vrstu produktivnosti i prinosa, je bolje da radi neko drugi, ko je naravno za to kvalitetniji od mene. Sad, dešava se često u firmama da prvo ljudi neće da naprave nekog drugog, da ga izgrade, što si ti na početku rekla. Dakle, ti treba da izgradiš, možda taj neko sad ne zna odlično, ali će da zna kroz neko vreme. A onda potom, gde ljudi gube zaposlene, a ti sigurno imaš bolji uvid nego ja znam ovako iz priča, a to je da neće da im povećaju i poprave uslove, i onda taman kad nekoga naprave, on ode kod drugog poslodavca za malo bolje uslove. Da li se susrećeš sa tim? Da, susrećem se sa time, dosta puta sam tako nešto čula. Ne mogu sad da kažem koji su razlozi da kompanije ne reaguju brže i da li je to stvarno sporo ili se sada sve ubrzalo. Nemam uvid sada u te platne razrede i kako se sada to radi, iskreno ne radim. Ali koliko je to, naravno, ali koliko je to zapravo stvar do ličnosti poslodavca? Pa ja mislim da ljudi, osim ako je baš onako kritično niska zarada, ako je zarada adekvatna, je u nekom nivou proseka ili malo iznad proseka, i ako im se nudi mogućnost napredovanja, učenja i razvoja, da neće tako lako otići. Mislim da je tu veći problem. Jer kompanije umjesto da, retke su kompanije koje imaju svoje akademije za edukaciju, onda te ljude pomeraju namerno na sledeću poziciju, a ovde dovode nove, zato što stvaraju svoje talente i kadrove za budućnost. A često se dešava da kao ovo mesto mi treba da mi pokriva takva osoba. Ako sad tu pomerimo ovamo, imaću rupu ovde. Kao bolje nek ostane. Da. Ali to je, kako da kažem, apsolutno neinspirativno. Da ti ostaješ konstantno da radiš neki posao. I to je nekada moglo da prođe u dužem vremenskom periodu,
A danas nove generacije nemaju to strpljenje. Da. Mada ima tipova ličnosti, a to sam ja ponovo učila na jednoj edukaciji, koje vole da se ništa ne menja. I ako ste vi takava osoba koja voli da mu je uvek sve isto, da ne menja mnogo, čak ni ono kancelariju, čak ni radni sto, radnu stolu. Znači jednostavno ljudi ima takvih tipova metaprogramskih koji vole da je isto i to je onda okej. Onda prepoznajte to. Možda će okolina na vas da vrši pritisak, pa daj, ajde, pa promeni, pa bilo biti bolje, ali vi onda treba da znate, to je ono, vraćamo se, vi treba dobro da poznate sebe. Ko ste vi, šta vama odgovara, uprkos tome šta bi drugi od vas hteli i šta bi drugi mislili da je za vas bolje. Ali negde sam našla statistiku da zapravo ljudi najčešće će menjati radno mesto ako im se bukvalno to pruža mogućnost da napreduju. Ne misli se samo da napreduju u hijerarhiji, da ću sad ja da budem viši menadžer, nego i da se usavršavaju, da idu na neke edukacije, da negde otputuju, da nešto uče i tako dalje. Onda su ljudi skloni da za neke veće, možda čak ni finansijske uslove da odu da promene kolektiv. Ili ako ih negde pritiskaju previše, ti imaš nekog tog što smo spominjali, srednji menadžment, koji zaista se i življava vrlo često na zaposlenima, ali je svrsishodan za kompaniju jer stalno gazi i onda ćeš vrlo često izgubiti dobre zaposlene koji drže do sebe i neće da trpe takav tretman. Tako da ima svega, nije sreća uvek ni raditi ni za stranu firmu, ni raditi za veliku korporaciju. Idemo sada na balansiranje porodice i posla, jer u današnje vreme žene rade i zato što žele da imaju samoostvarenje, to je normalno, i zato što je to potrebno za kućni budžet. I zaboravila sam početku da kažem, ti si mama dve divne i prelepe dame, lepa svaki dan, Tamara Ćosić je tvoja ćerka i glumica Marina Mirković. A Marina Mirković, sad više nije Ćosić, Marina Ćosić, one su tvoje ćerke, ti si čak i baka, jer Marina ima ćerkicu od 4 godine. I tebe zovu mama svaki dan. Da, se šale sa mnom u njihovim krugovima, kao mama svaki dan zovu, kao može neka pomoć. Dobro, ali ti si isto lepa svaki dan, nije samo tvoja ćerka lepa svaki dan. Moram da kažem, ja te poznam sigurno 30 godina, možda i više, još iz vremena kad smo obe počinjale, ti si u Sačiju radila, ja sam radila na radio i TV politici i onda kasnije sve ono po redu. Kako jedna žena da gleda na sve svoje, da kažem, uloge i da ih izbalansira i kako okruženje može biti podrška ili prepreka ženi koja je u svom poslu? To je jako lepo pitanje, zato što prvo taj balans kao balans više liči na klackalicu. Nego klackalica vrlo retko stoji ovako. U ravnoteži. Ne može. Znači ti se malo klackaš, a težiš da, znači ako su dve strane slične težine, dvoje dece slične težine, onda dovedu klackalicu u ravnotežu. Ja kažem, to nije stanje, to je proces da pokušavaš da svoje različite uloge nekako spojiš. Ja mislim da lepo je pričati sad kao ja sam to uspela kroz život, ali apsolutno to je samo ono sećanje na najlepše stvari, ali bilo je trenutaka kada apsolutno nisam bila uspešna u tome, gde je povukao posao mnogo više i jako mi je bilo značajno što sam ja od početka svoje karijere već imala porodicu. I već sam imala dete. Nisam ušla u to bez, da kažem, supruga i deteta, pa se posle čupala, što je malo teže, ili ti uđeš u neki ritam. Ja sam znala da svoj posao želim da završim do određenog vremena i da ne gubim vreme na poslu i ja idem kući. I za mene je to bilo vrlo, vrlo jasno i stvorilo bi neku disciplinu. Tako da nisam, tek sada mogu sebi da dozvolim ako sam slobodna po ceo dan, da mogu ceo dan da predam u kancelariji. Da. Tvoj suprug je imao puno razumevanje za tvoje napredovanje u poslu, jel? Ne verujem da je baš bio oduševljen u svakoj situaciji. Znači to kad si postala generalna direktorka. Ali je bio velika podrška. U stvari najveća podrška je bio kad sam u celom tom procesu, ali je posebno velika podrška bila kad sam ja odlučila da to napustim. Jer to je jedan lom. Da. Ti stalno si u nekoj ulozi, u nekom liku i sad ti odlučuješ da staneš.
To što nije lepo za ukućane, iskreno. Da. Malo si besan i ljut i nemaš pojma šta ti je. I da odlučiš da ukidaš se prihode. Dok se sve ne pokrene. Da, pritom u tom trenutku Marina Ćosić još uvek nije bila tako influencerka kao danas. Ne, pa nije, pa mislim, Tamara je počinjala, ali... Tamara, izvini, Marina je glumica. Da, pa ja kad sam to sve napustila, koliko sam imala, 48 godina, 47, Tamara imala 22, Marina je još bila student u srednjoj školi. U srednjoj školi, da. Ali je, mislim, mnogo je važna podrška. Ali jesi znala odmah šta želiš drugo? Ne, samo sam znala da neću više to. Previše te iscrpljena si bila stresom, odgovornošću, frustracijom. Znaš kako je to bilo? Potpuno neverovatno. Kažu kada kreneš o nečemu da razmišljaš, što ti se pojavi iako ti ne znaš šta je. Ali ovo je stvarno istinita priča. Ja sam prestala da radim u Sokoštarku i bila sam sad tu onako još nisam znala da sam prestala, ja. Ali ne odlazim više na posao. I ne znam, u Sensi se pojavi oglas za NLP. Tada nije bio Instagram, valjda. Ja ne znam, to je bilo 2010. Pa da, mislim da nije bio Instagram. Ja nemam pojma. Tada kad pitaš decu, kao, je li moguće da nekad nije bio? Ja sam tek 13. se uključila na Instagram i to nije bilo od početka. 13. ili 14. Da, nije bilo to tako bitno, nego su se još oglašavali u novinama i slično. Da. Ja odem na neko promotivno predavanje, meni se to dopadne. I oni kažu da, ali nema mesta, kao sve je popunjeno. I onda se desilo da je neko odustao, da sam ja tu ušla i meni je to bilo u početku, nisam želela time da se bavim, nego mi je bilo potrebno nešto da ja razumem zašto se tako osjećam, šta se tu dešava. Šta ja hoću. Da. A jesi se i ti pitala kao i svaka žena koja reši da napusti tako visoku poziciju jer više ne može da izdrži pritisak, da li sam ja razmažena, da li sam ja normalna, šta je sa mnom, ja sam generalna direktorka, dobro zarađujem, a ipak pa više su se pitali drugi. Kako je to moguće? Pa zašto nisi ostala? Zašto ne pređeš u istu takvu firmu, na isto mesto, sledeću? Mislim, bilo je tih mogućnosti. Pa ko još napušta takav posao? Ali meni to bilo jasno da to ne mogu drugi ljudi da razumeju kako se ti osjećaš. I ja sam prosto rekla da važi, hvala, ali ne, hvala. I hvala, ali ne, hvala. I onda su krenule te razne edukacije od NLP-a koji si ovde, do nekih internacionalnih sertifikata. Znači, prvo sam ovde završila, kako se zove, onaj početni nivo i master. I meni je to jako prijelo, moram da kažem. Znači, meni je to potpuno prijelo da ja razumem kako se osjećam, zašto, da neke stvari mi budu jasnije. I tu je već krenulo moje opredeljenje šta bi ja želela. Shvatila sam da je to nešto što ću, mislim, od početka sam znala da želim da budem, da nekom pomognem, da ne prođe sve kao ja, ako ikako može da mu bude lakše, ali nisam bila načisto da je to coaching, nisam znala šta bi to moglo da bude. I onda je bila je ta neka varijanta da se pojavio i kod nas kao coaching. Da, ja sam završila taj coaching professional. Ja sam razgovarala sa ljudima iz Atrije, koji su bili ICF, da kažem, u toj grupaciji. Znači internacionalno sertifikovanje. Jeste. I onda sam shvatila da ću radije da odem u inostranstvo, jer ista je cena. Ok, tamo malo više moram da provedem vremena i da putujem, ali da će mi to goditi da vidim apsolutno jedan drugačiji pristup. Gde ja sad moram ne samo da promenim mindset, nego i sredinu i jezik. Znači, na drugom jeziku da učim. I to mi je bilo dragoceno iskustvo, stvarno. I tu su bili ljudi iz celog sveta. Da, i da napraviš drugačije uvide o tome kako stvari stoje u inostranstvu. Da, inače da kažemo, NLP to je neurolingvističko programiranje i to vam pomogne da razumete kako funkcioniše mozak, kako funkcioniše zaključivanje, zbog čega ljudi na različite načine razmišljaju, zbog čega je tvoja istina različita od moje istine, zbog čega možda moji snimatelji i ja različito tumačimo jednu te istu situaciju, zbog čega recimo sa nekog sastanka naš
četvoro izađemo da zapamtimo različitu stvar od kojih neko nešto uopšte nije čuo ili recimo zbog čega kada ti razgovaraš sa nekim od svojih ukućana i posle određenog vremena ti misliš pa ovaj se pravi da to nisam rekla, sigurno sam rekla. On kaže nisi rekla, zato što mozak funkcioniše tako da deo informacije izbriše. Uopšte deo informacije izvrne zato da ih uklopi u nešto što već znaju, modele sopstvenog razmišljanja. Jako dobra i korisna nauka koja je proizašla u stvari iz psihoterapeutske prakse i iz psihološke prakse, odnosno iz iskustva psihoterapeuta čiji su klijenti pokazivali najbrže i najbolje promene u svom životu, u svom ponašanju i tako dalje. Dobra je osnova. Ovako malo kako mogu da se ubacim. Skroz je dobra osnova i mislim da bi bilo jako lepo da neke ključne postulate ljudi izučavaju u školi. Jeste, to će biti, ja mislim. Mislim da je stvarno korisno da ti razumeš zašto razmišljaš, kako razmišljaš i da razumeš druge. To bi naročito i za profesore bilo izuzetno korisno, jer ja verujem da nije ni njima lako. I za decu. I za decu, tako je, da se bolje slažu, da lakše prihvate svoje vršnjake, da se manje upoređuju sa njima, znaš, da se manje takmiče, jer to sve vuče veliki duševni nemir, ali i za nastavnike da razumeju koliko su deca različita i da samo zato što nekom treba duže da razmisli, ne znači da je on gluplji od onoga koji je vizualni tip, pa ono odmah mu klikne, a dok je onaj drugi kinestetičar i on mora malo da zastane da razmisli, ali takođe će da završi taj zadatak sa odličnom ocenom. Bilo bi super i roditelji da pohađaju. I roditelji, tako je. I menadžeri. Mislim, coaching ima te elemente, je li tako? Da. Mnogo elemenata toga ima i uopšte svako od nas koji je i trener to uključuje u sve svoje programe gde ti prvo imaš obavezu da razumeš sebe, da razumeš druge i da njima pomogneš da se međusobno razumeju. Kad si rekla kako ljudi ne komuniciraju u kompanijama kako treba, pa evo kako. Što ne znaju da su svi različiti. Tako je, oni misle svi smo isti i ovo što ja mislim to je sigurno tako i nemoguće da ovi drugi misli drugačije. Ako misli drugačije, on nije u pravu ili on je glup ili on je u zabludi. Ili ti kaže nemoj ti da razmišljaš, sve sam ti rekao kako treba da radiš, nemoj da razmišljaš. Da, gde ti možeš da ne razmišljaš, svako normalan razmišljaš. Da ne ide, svako razmišlja, da. Tako je. Kada je tvoja ćerka Tamara Ćosić, lepa svaki dan, odlučila da ide tim influencerskim putem. Kako si ti to gledala? Dobro, ona se najprej bavila make-upom. Jeste, i onda je 2 godine radila u privredi. Radila je isto sa da kažem, sa make-upom. I kada je rekla da hoće bude influencer, mi nismo znali šta je to. Ali ako ti sa 27 godina imaš iza sebe fakultet i već 2 radna mesta i 4 godine, 3-4, koliko već imala radnog iskustva i želiš nešto novo, ja sam rekla go for it. Kad ćeš ako ne sad? Da. Si nećeš valjda sa 40 godina nešto tako nejasno. Sad. To je u tom trenutku bilo nejasno, njoj je uspelo. Njoj je bilo jasno, nama nije bilo jasno. Da. Ali njoj je to uspelo, međutim, mnogi mladi ljudi sa strane gledaju i misle, ovo je divno zanimanje, sad ću ja ovim da se bavim. A zapravo promili su onih kojima zaista uspe, plus treba jako mnogo da se trude i da se dokažu i pokažu. Pa šta bi mladima savjetovala koji to tako, eto tako, čini im se da je neki posao, da je neki influencer ravno nijotkuda samo iskočio i počeo dobro da zarađuje. Konkretno kada je ta vrsta profesije u pitanju, ja imam tu priliku da vidim mnogo njenih kolega. To su neverovatni radnici. Ljudi rade dan, noć. Svaki dan. Nema ono kao imam radno vreme i sad sloboda. Izrazito su vredni, kreativni i posvećeni. To što se vidi na mrežama je deo onoga što oni rade. I pri čemu vode i svoje biznise, ti koji su, da kažem, uspešni, imaju vrlo često i saradnike i možda i zaposlene i apsolutno sve što jedan biznis treba da se vodi. Ljudi misle da je to slikanje, ali šta te za tako nešto kvalifikuje? Jako dobro poznavanje oblasti sa kojom želiš da se baviš, jako veliko interesovanje za to i spremnost da učiš.
Da, jer čak mnogi od njih i kad odu na putovanje, ti misliš, ja vidjela se ovaj provodi na Maldivima, a on se ubi radeći. Pa znam ja iz iskustva, ja sam proputovala čitav svet pre nego što su postojali influenceri i saista sam išla na fenomenalno mesto, dok još nije bilo uopšte interneta, a kamoli društvenih mreža. Međutim, ja gde god sam bila, ja sam neprekidno radila. No, čak sam vrlo često sama i snimala, jer u tim 90. godinama kad su bili sankcije, sve nisi mogao ni da napraviš budžet da još nekog povedeš. Da sam ja umela sama da snimam kameru. Znači ti non stop radiš, onda kad se vratiš non stop obrađuješ taj materijal. Da li ga montiraš, da li pišeš ofove, da li prepričavaš, da li prevodiš. Pa onda da bi otišao, opet non stop radiš tako što non stop juriš sponzore koji treba budu povezani sa tim gdje ti želiš da odeš. Pa akreditaciju da te tamo puste, da tamo uđeš, a još teže da nekog dobiješ za intervju. Tako da, to kad su meni ranije, znaš, kad me neki drugari skali, jao, blago tebi, što te ne da ti živiš, tebe šalju. Ja kažem, kome bre šalje? Šaljem sama sebe tako što ne spavam. Imala sam veće podočnjake nego što ih imam danas kad sam starija 30 godina. A da. Tako da, istina je da svaki posao zahteva mnogo posla i mnogo rada, ali to je okej. E sad, a kako da onda napraviš sebi da uživaš u svom uspehu kada si već jednog dana uspeo? Ovako, ne znam, prvo bi ti samo rekla na ovo što si malo pre prokomentarisala, puno radiš, ali ti je lakše ako to što radiš zaista voliš. Tako je. Ali to onda ne dovodiš u pitanje što puno radiš, ali ti to stvarno voliš. Spremna si da učiš, spremna si da učiš kameru, spremna si da montiraš, jer ti to voliš. I vidiš u tome svrhu, zato što publika to takođe hoće da čuje i pozdravlja. I dobijaš feedback, što se kaže, da je to što radiš dobro i korisno drugima. Apsolutno, ali si pokazala svoju inicijativu, znači sama si pokrenula celu stvar, je li tako? Nije te neko slao, kako si rekla, nego si pokazala inicijativu i radila si na tome. Stvorila sam uslove. A stvorila si svoje šanse. Što kaže, ja nemam šanse, pa stvori ih. Svako ima, samo je vrlo često ne vidi. A kako da, kada si sve to uspeo, budeš miran i zadovoljan, je to bilo pitanje? Jeste. Pa i da otkupiš sebi neko slobodno vreme. Pa mislim, recimo, da otkupiš pod znacima navoda. Sad ovako, znači u suštini ja uopšte recimo kada razmišljam o tome da li ću da idem u penziju, ja ne znam šta to znači. Zato što mislim kada ne bi ništa radila od ovih stvari koje volim, koje bi inače radila i besplatno, da bi meni bilo baš onako teško. Ali ja znam odavno šta je moja lična mera uspeha. I odavno se već ne poredim sa drugima. Mada te to privuče, ono kao, jao, vidiš što rade ovi tvoje kolege na Instagramu, svi se ubijaju od posla, svi su fenomenalni. A onda kažem, čekaj, ali ja sam svoje krovove već izgradila, ja želim slobodno vreme za moju unuku, želim da provodim vreme sa decom, da otputujem sa suprugom, želim te neke male kućne radosti i uživanja. Videla sam te čak i da pleteš ćebe. Da, dva sam već ispala. Da bi nam pokazala kako se plete ćebe, a to znači od prve petlje, pa svaki dan pomalo i onda ispleteš veliko ćebe. Tako je. Kao jedan veliki posao. Ali nađeš svoju ličnu meru uspeha i onda napraviš kako ti želiš da tvoj život izgleda, ali onda kažeš, ok, ako je ovo meni važno, ja hoću to. Ali ne da sad u trećem sekundu porediš sa nekim koji ističe nešto drugo. Znači, da, ili neko ko je već 20 godina u tom poslu, a ti hoćeš da budeš u tom poslu posle 6 meseci. Ljudi voljela da idu liftom, ali u stvari trebalo bi stepenicama. Da prođeš sve neke faze. Da razumeš. Jer svaka propuštena lekcija te negde sačeka. A kada nekako lagano učiš, usvajaš, napreduješ i radiš, to se sve slaže. I najzad, šta preporučaš i savjetuješ mladim ljudima? Oni su mnogo drugačiji nego generacije naše ili naših roditelja ili još onih koji imaju možda 40 sada. Kada smo mi bili mlađi, bilo je drugačije tržište i drugačije su bila radna mesta i pravila posla. Danas mladi ljudi nemaju toliko strpljenja da se zadržavaju, češće menjaju radna mesta, koliko je to dobro ili loše, ja ne znam, ali mislim da je razlog zato što nemaju uvid u te egzistencijalne nesigurnosti kroz koje smo mi prolazili i naši roditelji sa gubicima posla, sa padovima bankarskih sistema, sa propadanjem velikih firmi za koje smo radili, sa jednim totalnom promenom, da kažem, društveno-političkog sistema. Ne samo kod nas, nego na celom svetu. Pa ja bih ih posavetovala
savjetovala da sada kada je sve dostupno na mreži, se dobro upoznaju ko su, šta žele, šta vole i šta je ono što bi svim srcem radili. Da se ne zaleću na prvi posao koji deluje kao dobra prilika, jer kada ti uđeš u jednu, da kažem, u jedan voz, ti moraš samo da se nadaš da će on da ima neku skretnicu pa ići tvojim željenim putem. Hoću da kažem, karijeru je u svakom trenutku moguće promeniti, ali je mnogo dobro ako od starta trasiraš kako treba, a ne da posle 5-6 godina shvatiš ja bi to da menjam, ali sad je nešto skroz suprotno. Može, ali zahteva opet neku vrstu dodatne investicije, vremena, energije i svega. Ja bih volila da prvo razmisle, jer danas oni kažu, ali ja ne znam šta želim. Zato što su preopterećeni svakakvim informacijama i podsvesno ih usvajaju i imaju modele u nečemu što apsolutno možda njima ne treba i ne odgovara. A kako da otkriju šta žele? Moraju da se malo umire, što znači da se isključe priliv spoljnih uticaja. Ja kažem to medijska dijeta. Telefon da se ostavi negde. A šta oni treba recimo da zapišu te neke svoje talente ili kapacitete ili sposobnosti ili jednostavno šta bi im ti kao coach preporučila? To su mlade ljudi, a ni roditelji ne znaju kako da im pomognu. Roditelji često i odmažu tako što ih usmeravaju, idi na ovo ti je to sam ja završila, perspektivno ili ovde ćeš dobro da zarađuješ ili ja ću ti pomoći da se zaposliš u nekoj firmi, a zapravo to uopšte nije u skladu sa sklonostima tog deteta. Ono što je danas malo nezgodno jeste što deca nemaju jasno izražena interesovanja. Iskreno ja nisam znala šta tačno želim da radim do kraja života kad sam upisivala fakultet i bila sam od te dece gde su roditelji kao pa ipak ti je ovo bolje nego umetnost, kako ćeš da živiš od umetnosti, svašta. Ajde kao ekonomiju. Ali sam onda odabrala na toj ekonomiji jedan segment i to je bio marketing. I bilo je, kad sam završila, ili to ili ništa. Da. I stvarno si se zaposlila u najboljoj marketinškoj agenciji koja je postojala tada. Ali to je bilo vrlo jasno, ili to ili ništa. Neću u trgovinu ući nikada. U spoljnu trgovinu ili već ne znam šta, nikako. I hoću da uđem sama, da se zaposlim, ne želim da ulazim u firme tada već velike, kakve su, gde su mogli možda roditelji da mi pomogu. Bili je neki izraz bunta. I to se pokazalo kao dobar metod. Sad ja ne znam da li je to moguće sada. Drugo, i sada je situacija finansijski jednako izazovna za sadašnje generacije kao i za nas. Nije ništa lakše. Samo je njihov utisak da je raznovrsna su radna mesta i možda se lakše zaposliti. Suštinski to samo zvuči tako i zvuči ogromna ponuda i ogroman feedback sa tržišta kako je sve nešto fenomenalno. Sad je najbolje da budeš, ne znam, developer, programer, ne znam šta, ali šta je tačno najbolje? Najbolje za onoga koji je to bio u stanju da radi i dok nije imao tu školu i kad je otišao u tu školu to je bilo ono nešto kao, a sada svoj hobi dižem na viši nivo. Jer sam predodređena za to. I ljudi koji su u to ušli svesno. Zato što svaki zanat može da se nauči. Da. Tako je. Sad je ostala još jedna samo stvar važna, nedorečena. Ok, lako ćemo sa mladima pred kojima je život. Šta sa ljudima koji žele da promene u nekom trenutku svoj posao, jer malo pre si spomenula, ne mogu više da izdrže psihofizički. Ima mnogo takvih primjera, psihoemocionalno više ne mogu da istrpe. Ili te vrednosti koje taj posao vuče sa sobom, a to su zapravo nevrednosti, da li je to ponižavanje, sramoćenje drugih ljudi, nečasno, ne znam ja, postupanje, već zavisno od branše, ili je to jednostavno neki posao koji neko više ne može da istrpi, kao što na kraju krajeva ni ti nisi mogla. I kako onda neko sebi da kaže, dobro da, imam 45 ili 50 godina, ja ovo više ne mogu, a moram da se osnažim da počnem nešto drugo. Ili neću u penziju. Znaš, zašto neko da ide sa 65 u penziju kad još može 20 godina da ga služi i mozak i pamet i glava i telo i može da doprinosi i sebi i društvu. Opet sledi to jedno razmišljanje, taj jedan razgovor sa sobom i ne bi bilo loše sa nekim ko će sa strane mnogo da pomogne. Znači, to je sad, da kažem, ovo što i ti i ja radimo. Zašto? Zato što ja sama sebi iskreno ne mogu, kao u obućara najgore cipele ili kao aj sad sam sebi popravljaj zube. Ne ide tako. Treba ti pogled sa strane. Treba ti neko da ti postavlja pitanje, čak i kada si profesionalac u tom poslu. Meni treba coach. Odnosno, treba mi neko od kolega koji će mi pomoći kad se ja zaglavim u nešto da mi kaže, ok, ajmo sad da vidimo kako to može drugačije.
bilo bi dobro da mogu sa nekim da razgovaraju, da se razreše toga da nisu dovoljno dobri, da ne znaju ništa, da ih je vreme pregazilo, bla bla truć, nego da vide šta je to od kvaliteta što posjeduju. Da, a možda nešto mogu i da nauče. Još uvek. Apsolutno, mislim da je to stvar broj 1, zato što, evo recimo, da li je tebi trebala ta edukacija, a imaš ovako fenomenalan posao, trebala ti je, zato što ti kao osoba hoćeš da rasteš. Trebala mi je za lični razvoj. Tako je. Trebala mi je da podnesem sve oko sebe, svet oko sebe, drugačije mišljenje, druge ljude, da prepoznam reakcije svog ega, da prepoznam reakcije svog unutrašnjeg deteta. Dobro, to su mi bila neka druga učenja, to nisam učila na ovim edukacijama. Ali zašto si išla na edukacije? Da bi tebi bilo bolje, da bi upoznala sebe i da bi stvorila svoje nove šanse. Tako je, a i da bi stvorila šta ću u budućnosti da radim kada, ako me mediji budu istisli ili ako ja više ne budem zainteresovana za medije ili ako meni tu više ne bude bilo mesto. I nešto što bi mi dalo više svrhe. Moram da ti kažem, tebe nikad neće moći da istisnu zato što možeš da imaš svoj medij. Pa i to što kažeš sad kad postoji, pa sada nikada to postoji. Kao sada, da. Sada to postoji i YouTube i društvene mreže. Tačno. Ali u jednom momentu je mene istisnuo sistem vrednosti za mene. U jednom momentu ja 2 godine nisam nikakav angažman imala u medijima i to vreme sam iskoristila za dodatne edukacije, pa između ostalog i za coaching i za neurolingvističko programiranje, ali i za posrednika za nekretnine, tako da sam čak i to razmišljala da, ali nekako ne vidim sebe kao trgovca. Pa dobro, ali kada imaš više različitih opcija, onda se one nekako slože u jednu celinu. I ja bi uvek preporučila ljudima da ne čekaju zadnji voz da krenu da rade na sebi, nego što pre. Zato što to ranije je postala ta stigma kao imaš terapeuta, ideš na psihoterapiju, znači ti si lud i šta će ti coach ko da ne možeš sam da smisliš. A u stvari radi se o tome da mi vidimo samo jedan deo sebe, jednu perspektivu, znači naš vid je, koliko zauzima, čak nije ni 180 stepeni, a jedan dobar deo sebe ne vidimo. I najčešće ne vidimo svoj potencijal, zato što ga podrazumevamo, umanjujemo, imamo, šta sad kod je to nešto bitno, ajmo da vidimo šta je drugo bolje. I treba ti neko da ti kaže čekaj, pogledaj se sa svih strana, hajdemo da vidimo sa čime raspolažeš i šta možeš. Tako je. I da odbaciš da se još jednom vratimo ograničavajuće uverenja. Tako je. I možda bih te zamolila da još jednom podvučemo koje su to najčešća ograničavajuće uverenja. Za mene je kasno. Nisam dovoljno dobra ili dobar, ja ovo ne mogu, ovo je za neke druge ljude, nisam predodređena za uspeh, kasno je, rano je. Da. Nemoguće je. Da, ili novac je prljav, samo ne možeš se obogatiti jer se samo loši ljudi zarađuju ili do prilike i do novca mora se doći na izuzetno teške načine. Vidi, u mnogim iskustvima našim jeste se došlo na teške načine, ali neki put može i lakše ako se izabere drugi pristup. Tako je, a da bi ljudi uopšte videli da su to ograničenja, moraju nekako da ih preispitaju i da ih dovedu u pitanje. Zašto ja se tako osjećam, zašto tako mislim, koji je razlog, da li sam to negde čula, kako sam to usvojila. Da. I da li je to uopšte tačno i da li je to aktuelno? Da li je tome istekao rok trajanja? Tako je. U nekom prošlom vremenu tamo ostalo, zaglavljeno 50-ih, 60-ih, 70-ih prošlog veka. Znaš šta, ljudima može da deluje kao jeste, sad pričate kao vama je sve glatko, ide u životu i ono kao lako je da pričaš drugima, ali najteže je krenuti. I onda kad kreneš, onda vidiš da se otvaraju neke druge mogućnosti. Ja to kažem, to je kao da smo sad svi selektori, sedimo na foteljama i kritikujemo sportiste, ako slučajno im nešto ne ide ili ako su dobri, svojatamo njihove uspehe, ali ne pomeramo se, jedemo čips, pijemo pivo i gledamo i komentarišemo. Da. To radimo i za svoj život. Aha. Što je jako neproduktivno. Tako je. Ili što bi rekao onaj slogan, jednostavno to uradi. Just do it. Just do it. Hvala puno Steli Karl Ćosić, biznis coachu i ekonomistkinji i uvek lepoj mami.
I baki. Lepo i svaki dan mami i baki. Što je bila sada i ovde sa nama, mislim da je bilo dosta toga što bi našim gledaocima koristilo. Nadam se da jeste, jer ja mislim da smo stvarno na jedan ovako praktičan način pokušali da sagledamo i sopstvene poslovne prilike i poslovne sisteme u kojima nam je raditi i snaći se. Hvala Kimbo Kafi i Divna Vodi koji su prijatelji naše televizije, a vama hvala što nas gledate. Vratite i pogledajte još jednom na YouTube-u i preporučite onome kome mislite da treba. Hype televiziju pratite i na našem portalu, kao i na našim izuzetno uticajnim društvenim mrežama. Do sledećeg gledanja, prijetno.